ne znam, dole potok, vjerovatno potok, ptičice, mir, tišina. Evo ih. Ujutro će to da bude sigurno intenzivniji nego sad. Potok, mir, tišina, ptičice. Sad je vatrica. Ne znam šta bi još mogao. Nema lepše. Samo vreme da me posluži. Evo da krenem sa večerom. Počeo sam da spremam večeru. To je pasulje. Snimao sam malo pre. 400 grama. Ima da se uzme, on je polukuvan. Sipao sam malo vode, dodat ću posle začina i to je to. I samo da napomenem da je zabranjeno i uopće nije preporučljivo da se loži ovako vatra u prirodi. Ja sam to založio skroz malo kontrolisano, imam tu i balone sa vodom. Tamo sam napravio i metle za svaki slučaj. Evo, ovako u rupu ogradio, šanse su minimalne. Ali uvek postoji šansa da se desi. Tako da nije savjet da se loži u prirodi. Pasulj opupao kašik unutra, jebe mu lepac. Da izvadit ću je posle. Kobasice i ove reckave paprike. Znači, nikako vatre u prirodi, pogotovo ne ovako blizu četinara i šume. Bez obzira što znam šta radim i spremio sam mere opreza, ipak mi nije sve jedno. Tu sam stalno dežuran. Šest sati trebalo bi da prikupljam jedno po jedno polako dok čekam da bude gotovo. Večera. Krčka se krčka polako. Ne smijem jače da ložim. Kad bude, bude. Nekak. Samo da pokažem kako gori smola. Skroz sirovo drvo, ali i pusta smolu i smola gori. Eto. Sad ja to moram da ugasim vodom. Biće, ovaj. Pasuj sa kobasama. Gotovo večera. Jedva čekam da probam. Tu su i reckave. Vatru sam razložio. Ovaj komad, pošto je veliki, to ide potok dole. Najsigurnije mi tako. A ovdje malo da pregori, pa voda i onda preko zemlje. I to je to. Nije bilo jednostavno, ali morao sam. Šta da radim?